Iz naraštaja u naraštaj, deca širom sveta rado slušaju i čitaju bajke braće Grimm. Snežanu, Trnovu ružicu, Pepeljugu i mnoge druge očaravajuće priče o ljubavi, hrabrosti i pustolovinama. Ali samo je malo onih kojima je poznata dobro čuvana tajna braće Grimm. Znate, nekada čuda su se zaista događala. Čarobna reč je otvarala vrata u začaranu zemlju Simsalu. Mesto gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abrakadabra, Simsala Grimm. Ho, ho, ho. Spremni za novu pustolovinu! Idemo! Vidimo, možemo li ovog puta meko da sletimo? Baš ste bezobrazni. Stvarno ste bezobrazni. I ja bih volao da se klackam. Ti mi je straha napunio gađe, muvice. Mali palčiću, mali palčiću. Ne gnjavite, mališana. Palčiću, uvo, muvice, uvo. Uvo, da. Nije loše. Možete li to da me naučite? Naravno. Ali za to treba vremena. Nema problema. Ostanite kod nas neko vreme. Mojim roditeljima će biti drago. Večera je gotova za stom. Zli čarobnjak može da se pretvori u bilo koju životinju. U bilo koju životinju? U svaku životinju, od slona do miša. Meni je palo na pamet da se pretvori u miša. Tebi je palo na pamet. Ne sjećam se da je baš bilo tako, jojo. Pa verovatno si sve mi ideje u moju glavu posadio ti. Ali sam je ja razradio i ostvario. Ali molim te, umukni, jer prekidaš priču. Ne bih to mogao i da hoću. I tako se zli čarobnjak pretvorio u miša, a račak u čizama ga je zgrabio. I to je bio kraj zlog čarobnjaka, razumete? Shvatite? Super! Volao bih jednom da doživim takvu pustolovinu. Nažalost, sine, za to si premali. Jeste čuli za tri musketara? Mogli bi da budemo kao oni, iako smo mali. Jedan za sve. I svi za jednog! Sutra ujutru krećemo. Sutra ujutru moraš prvo da mi pomogneš u šumi. Dobro, ali odmah posle toga. Idete sa mnom. Pokušaj da nas prečeš. Kada sat otkuca podne, dođi sa konjem, kolima i ručkom. Nema problema, tata. Dobro jutro svima. Spao sam kao klada. Kapirate? On je drvosuča, ja sam rekao... Jojo, prerano. Hej, pospanci. Šta kažete na osvežavajuće kupanje? Vratit ćemo se posle lova na krokodile u Africi. Nemoj da me zasmejavaš. Ti krokodilu ne bi napunio ni šupaljcu. Zar je veličina bitna? Jojo, mislim da nije. Mislim da ovim rukama i ovom glavom mogu da hvatam te zveri. Uh-oh.
Pazi, stiže kofa! Čvrsto se drži! Još? Baš super, spasili ste me. Ma, nije to ništa. Uz ovakve prijatelje, ničega ne moram da se bojim. Osim ti krokodila u Africi, ali kada stigneš do mosta, treba i da ga pređeš. Ovo mi ne treba. Ja to obavljam na svoj način. Hajde, debeli, idemo. Djiga! Joj, čekaj me! Ruku! Dobro je povremeno malo vežbati, zar ne, Kroki? U teoriji, rekao bih. A sada skreni levo, debeli. Ovo je nevjerovatno. Čarolija usred bela dana. Hajde da pogledamo izbliza. Stigli smo. Bravo, dečko. Bravo, još nisam gotov. Trebaju mi još 2 sata, a onda idemo kući. Nema problema, tata. Hoćete da tražimo pečurke? Pečurke? Već mi mirišu najbolji vrganji i ukusni tartovi. Prestani, krči mi stomak. Pečurke. Pržene na sladini. Tvoja majka će biti oduševljena. Ne samo ona, pa na posao. Ađemo te pečurke. Ej, mali. Jesi li ti to upravljao kolima? Naravno da jesam. Znaš li još neke trikove, jeli? Samo recite šta želite. Pokazat ću vam sve. Izvolite, gospodo, šta želite od mog sina? Pa rado bi kupili vašeg sina. Ne, šta vam je? Dete nije na prodaju. A, pogrešno ste ga shvatili. Teo sam da kažem da ga iznajmimo, da mu damo platu. Tako da kod nas može da ispeče zanat, razumete? Zanat? Ne, još je premlad za to. Tata, uzmi novac. Kada se pruži prava prilika, pobeći ću i vratiti se tebi i mami. Dobro. Za 100 šilinga pustit ću ga sa vama. 100 šilinga? Samo tako. Ma daj, čoveče, stavljeno, 100 šilinga, ništa zovem. Sklopili smo posao. Dobri čoveče, za 100 šilinga kod nas će izučiti zanat. Ovo bi bilo dovoljno za obojicu. Da, dovoljno da nas pre vremena pošalje u grob. Uspeo si da pronađeš jednu od najotrovnijih pečuraka. Ma nemoj da pričaš. Se iz moje šume, a i te pečurke vrati gde si našao, lopove! Nemoj da me vređaš! Neću ako obojica napustite moju šumu! Da sam na tom mestu, pazio bih šta govorim, Klipane! Naravno, ne kažem da nećemo otići, nego... Ovo mudra odluka. Izgleda da danas nećemo jesti pečurke. O, ma šteta. A gde mališa? Otišao je. Otišao je na zanat. Kao šegrt? Zašto? Tek tako? S kim? Pa neki ljudi su mi platili 100 šilinga. Kakvi ljudi? Kakav zanat? Šta bi trebalo da uči? Pa, ne znam baš. Ali obećao je da će pobeći od njih čim bude mogao. Šta? A ko su ti ljudi?
Ne znam. Bojim se da će naša pustolovina sa Palčićem početi pre nego što smo mislili, jojo. Dovešćemo ga nazad. Držite nam palčeve. Idemo. Ajde. Je zaspao? Naravno. Imamo neverovatnu sreću. Zaradit ćemo pravo bogatstvo. Dobro, kad stignemo u grad, nabavit ćemo lanac. I okoti ga da ne pobegne. A zatim ćemo ga pokazivati na sajmovima. Nadam se da brzo uči, a? Hteo, ne hteo, morat će. Opet se budi. Hej, gospodo, možemo li malo da stanemo? Ne možemo. Moramo da stignemo u grad pre zalaska sunca. Ali ja moram da piškim, stvarno. Onda možemo. Znate li gde su otišli? Oh, hvala. Doviđenja. Ajde, kršljavče, pokaži se. Izlazi. Kad nam padne šaka, odraćemo ti kožu. Brojaću do 10. Svećamo stradat, mama. Moj zvirim, čeka me sigurna smrt. Ako ostaneš i sve nas, tamo je... Tamo je uzla za nuždu. A odmah pored njega puževa kućica. Fuj, ja mrzim puževe. Ne lupaj, puževa kućica je praza. Sakrij se u nju dok ne pođe opasnost. Hvala. A sad brzo odlazi, brzo. Ajde, izlazi. Ajde. Trpljenje mi je na kraju. Izlazi ti, patuljasti kržljavče. Ajde, izlazi. Ili ćemo ti polomiti sve kosti. Joj, kad mi padne šaka. Moramo da se vratimo kod njegovog oca i da mu tražimo da nam vrati novac. Hi, muskedaru, gde si? O, jedan za sve. I svi za jednog. Hi. Hi. Ovo se ne viđa svakog dana. Jezi li dobro? Sada jest. Ona dvojica su me na smrt prepala. Hteli su da me okuju. To će te naučiti da ne bežeš sa nepoznatim ljudima. Boga moj, ko će? A šta sad? Vratimo se mojim roditeljima. Sad kroz šumu usred mrkle noći. Imaš pravo. Šeno. Izgleda kao ambar pun sena. Sjajno. Najradije spavam u senu. Čudno. Kukuriku! Ajde, ustajanje! Ovo je smešno, Palčiću. Jojo? Slušaj, Jojo. Sledeći put moram da ga vežem za stub ili slično. Idemo, doktore. Pazi! Hej, ništa ne vidim! Upalite svetlo! Aha!
Izvucite me odavde. Oče, oče. Onda požurimo, Palčić ima šanse. Jedan za sve. Svi za jedno. Oj, ajde, podrigni. Podrigni. Onako svojski. Ajde, podrigni. Podrigni. Ajde, za početak nije loše, ali da sad pokušamo s drugog kraja. Uz ovakve prijatelje ne treba ničeg da se bojim. Da, možda osim sljedeće krave na koju naletiš. Hej, Malecki, kako bi bilo da se okupaš? Pa mogu da se okupam i kod kuće, zar ne? Kod kuće? Pa ne možeš u ovakvom stanju da se pojaviš kod kuće. Vidi kakav si. Dobro, može, može. Prestani. Uhvati se tamo. Pomoć, pomoć, pomoć. Pomozite mi. Ode. Upomoć! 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 Gledaj, gledaj, šta nam vodica nosi, a? Ostavite me! Spustite me na zemlju! Naše malo odbeglo čudo. Ovog puta nam nećeš pobeći. Pobrinut ćemo se za to. Tvoja opsednutost čistoćom. Ovo se ne bi desilo da nisi počeo da ga prskaš. Ne možeš ovako da se pojaviš kod kuće. Ako odmah ne krenemo, neće se uopšte pojaviti kod kuće. Tačno. Ljudi, dođite prvi put da u ovom gradu vidite čudo neviđeno. Mali, Malecki, najmanji čovjek na zemlji. Ne samo na zemlji, nego i u celom svemiru. Samo jedan šiling i možete da vidite osmosvetsko čudo. Ovako nešto nikad niste videli. Gde je hrabri Ljuju? Gde je mudri Dr. Klopl? Osmora! Osmora! Čovjek mali kao palac. Osmosvetsko čudo. Za jedan šiling samo. Vezan je lanca kao zver. A šta vi preduzimate? Izmežavate se na glavi sunčate! Sramo zbilo! Prekinite! Najlakše je kukati. Da pozovem policiju? Ne, oni bi rekli da je njegov otac to odobrio i šta onda? Čekaj, nečeg sam se setio. Služio! Čujte i počujte, čujte i počujte, žongler bez premca, veliki Jojo Rastelli, jedinstvena prilika, doputovo je čak iz Italije da vam pokaže svoje umeće, ovo će zabeležiti žonglerska istorija, najveći akrobata svih vremena, Jojo Rastelli, aplauz za velikog Jojoa, aplauz za Rastellija, bravo, bravo! Šta je ovo? Nemam pojma. U pomoć! Lopovi! Vratite se ovamo! Oni su krivi. Zgrabimo ih. Neće moći! Ne, sin, nasilnice! Mama.
mama, možeš da kupiš novu štalu, a ti, tata, možeš da kupiš finog duvana. Gledaj na šta ličiš. Sigurno si naživao neverovatne pustolovine. Prave pustolovine, da. Ali kad čovjek ima prijatelje, ničega ne mora da se plaši. Jedan za sve. I svi za jednog. Ej, gde si ti bio sve ovo vreme? Nećete mi verovati kakve sam pustolovine doživeo. Nakon što su me dva čoveka odvela odavde i okovala lancima, a onda sam upao... Mislim da smo ovde obani svoje. Da, idemo neke drugde u nove pustolovine. Simsa, simsala, simsala, simsala rim! I svi su još dugo... I srećno živeli. Take you by the hand, show you the promised land, where love and passion will prevail. Nobody fails. Take you by the hand, show you the promised land, where love. Take you by the hand, show you the promise.